This is the end. Wow, it's super. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end. I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe. Mene zanima ova priča. Dobro, Anja, to nas vodi u Kruševac. I pitice ti sprema, dobro, ali pomeri ruku, neće te razumeti kad budeš pričao. I baka je dobra. Dobro, pogledaj u kamer. I baka sve kupuje. Baka sve kupuje. I šta još baka radi sa unucima? I baka... Baku najviše voliš. I baku najviše voliš. Ona je naša kraljica, naš život. Neko ko nam je usadio prave vrednosti, vaspitavala nas je kako je samo to ona umela i evo sada je tako vraćamo kroz unuke koje i ona pokušava da vaspitava, makar nešto mnogo blaže nego što je nas vaspitavala. A šta je mogla da nam kažeš o odnosu između tebe i nje, nekom vašem, da kažemo? To je posebno. To je neopisivi odnos. Ponekad je sad, s ove distance, malo se i ljutim na nju, jer često mi sad kaže ti mi nisi toliko važna koliko su mi važni moji unuci. Zato što su nas, oni su nam zauzeli sva mesta, pet unuka, bakinih. A inače, imali smo potpuno iskren odnos i kad sam odrastala, uvek sam mogla sve da je kažem. Razumela me je, savjetovala me je, nikada se nije se mešala, nije nametala svoje odgovore i svoje izbore, puštala je mene da odluči po životu i na tome je zahvaljujem. Da li i danas možeš sve da je pitaš i o svemu da je pričaš? Mogu, makar je ponekad surova. Kad ja kažem da mi je teško i da mi je naporno posao, deca, obaveze, ona kaže možeš. A ona mi kaže, kako ti, a ja sam to sve sama radila, ti sad imaš i mene i sve krvu i sve ljude oko sebe, pa ti je teško, a kad sam ja bila mlada u tvojim godinama, ja sam to sve sama radila. Od 1961. godine, kada je kao 13-godišnja devojčica osvojila prvo mesto na školskom krosu, atletičarka Vera Nikolić osvajala je samo vrhunske rezultate tokom sledećih 10 godina. Vera, tvoj muž Paja Ćasić nije trenutno ovde. Koliko je on znao o tvojim uspesima pre nego što ste se upoznali? Pa znao je sve, zato što sam ja već bila na kraju svoje karijere kad sam upoznala svog muža. Međutim, to nije bilo presudno kod mog muža za ženitbu, nego je bilo presudno što sam za jedan sat napravila jedan predivan ručak od naših zajedničkih prijatelja. I on je hteo pre svega domaćicu. A koji je bio tvoj prvi veliki uspeh? Pa prvi veliki uspeh je bila ta Budimpešta, ipak moram to da kažem, da je 66. Iako ja lično smatram da sam već sa srčanim državnim rekordom u Varšavi godinu dana ranije najavljivala neku veliku dobru karijeru. Ali u sportu se to ne zna, moglo je da dođe i do neke povrede. Ja sam imala tu sreću da sam radila s ljudima, dvojicom trenera, pokojnim Aleksandrom Petrovićem i Leo Langom, koji su vodili strašno računa baš o tome da napravim, da uradim dobru zimu, kako se to atletski kaže, da bi kasnije mogla bolje da trčim kad počne sezona.
4. septembar, poslednji dan osmog prvenstva Evrope u atletici, doneo nam je na NEB stadionu u Budimpešti i najveće radosti. U finalnoj trci na 800 metara za žene, u drugoj stazi trčala je naša juniorka Vera Nikolić. Sa samog starta Nikolićeva izbila na čelo trke. Trebalo je mnogo snagi i napora da bi se savladao umor i sačuvala stečena prednost do cilja. Mnogim našim atletičarima ponestajalo je snage kada su se nalazili na domak pobede. Gledajući našu mladu atletičarku u finalnoj borbi, bezbroj Jugoslovena strahovalo je i nadalo se. U završnici trke Veru više niko nije mogao da prestigne. Prva je prošla kroz cilj u vremenu od 2 minuta, 2 sekunde i 8 desetina. Naša najmlađa takmičarka postigla je najveći uspjeh. Osvojila je prvenstvo Evrope i najdraži trofej, zlatnu medalju, prvu u istoriji naše atletike. Na pobjedničkom postolju, sa vrha atletskog Olimpa, uz intoniranje himne i vijorenje jugoslovenske zastave, teško je bilo zadržati suze radosnice. Novu radost predstavljao je doček u Beogradu. Atletski radnici i mnogi simpatizeri izašli su da pozdrave zlatnu devojčicu i njenog trenera Atu Petrovića. 14 dana kasnije, na Balkanskim igrama u Sarajevu, Nikolićeva je ponovo stala na pobjedničko postolje da primi još jednu zlatnu medalju. 23. septembra, na svoj 18. rođendan, na juniorskom prvenstvu Evrope u Odesi, Vera je primila i treću zlatnu medalju, nastupajući posljednji put u juniorskoj konkurenciji. Dragi Gradić na Moravi, voljena Ćuprija, spontano je osjetio potrebu da izrazi zahvalnost mladoj pobednici. Na doček, kakav se ne pamti, izašlo je hiljade građana da poželi dobrodošlicu svojoj Veri, evropskoj šampionki i njenom treneru Aci Petroviću. Na svečanom mitingu Veri su upućene reči zahvalnosti. Hvala ti, zlatna naša omladinko, za sve što si učinila, za naš sport i svoj grad, koji ti evo zahvaljuje dočekom koji si i zaslužila. I redakcija Filmskih novosti pridružuje se tvom slavlju i želi ti mnogo uspjeha u školi i na atletskoj stazi. Kaže izreka, da bi video male ljude i male stvari, moraš da se primakneš i budeš blizu. A da bi video velike ljude i velike stvari, moraš da se odmakneš i napraviš distancu. Kako su te 1966. godine tvoji vršnjaci iz 3.2 gledali na tebe kao evropsku prvakinju i da li su tebi videli nešto posebno? Ja ne mogu da kažem da su, da je moje odelenje koje sam ja tamo strašno volela u Ćupriji, ne mogu da kažem da su oni mene videli kao nešto drugo. Jednostavno, ja sam bila toliko jednostavna, toliko sam se s njima družila, proživljavala sve ono što su i oni proživljavali, i vesele trenutke i ružne trenutke kad nas profesori pitaju, a mi zapravo pokušavamo da spasimo situaciju pa vadimo jedan drugoga. Tako da ne znam da li je neko od njih u meni video nešto drugo, jer ja sam se sasvim normalno, to je bar moje mišljenje, ali trebali bi pitati moje odelenje, nekog iz mog odelenja, i da oni kažu kako su me videli. A profesori, kako se sećaš profesora iz tih dana? Pa ja nosim strašno lijepu uspomenu i mnogo sam ponosna. Ja sam zapravo malo, da budem iskrena, nesretna na današnje vreme, jer danas se profesori ne poštuju onako kako sam ja poštovala moje profesore. Ja sam bila jako sretna ako je meni profesor iz srpskog jezika ili bilo kog predmeta odgovorio kad sam pozdravila. Današnje školstvo više nije tako kako je bilo. Mislim da je ono bilo mnogo bolje, da je iz tih generacija izašlo mnogo poznatih ljudi. Svaka generacija nosi svoje nešto, ali danas se zapravo profesori koji žele da ti usade neko znanje, neku kulturu, jednostavno ne poštuju. Baka je bila veliki čovjek. Thank you.
Prva na cilj stigla je Vera Nikolić. Vreme je mereno ručno, sa tri štoperice, od kojih su dve pokazale 2 minuta, 0 sekundi i 5 desetina, a treća 2 minuta, 0 sekundi i 4 desetine. Pravilo govori da se priznaje identičan rezultat sa dve štoperice. Bio je to svetski rekord na 800 metara i rezultat 2 minuta, 0 sekundi i 5 desetina. Svetski rekord naše atletičarke Vere Nikolić. Još uvek je neprevaziđen u našoj atletici. Istovremeno doprineo je i sjajnim rezultatima njenih naslednika i lansirao ćupriju u svetske atletske centre. Reče, čašu meda još niko ne popi, što je čašom žuči ne zagrči. Pominjem ovo jer si ti prošla put od anonimnosti do nacionalnog simbola, pa do samoće i nerazumevanja. Onda ponovo put uspeha i priznanja praćen odbacivanjem i sumnjom. Kako danas gledaš na sve to? Pa jednostavno ja sam imala jednu karijeru koja je bila stvarno na vrlo, vrlo visokom nivou i kad je prestala karijera, počeo je jedan drugi život. Desilo se to sve što se desilo 1991. Duboko žalim što moja Čuprija, ja kažem moja Čuprija, to je moj grad, nije imala dovoljno razumevanja, ja bi bila najsretnija da sam tamo. Međutim, u Kruševcu sam se jako lijepo uklopila i prošao je taj period. Sad mi je jako lijepi period zato što imam petoro unučadi i to mi je najveći uspeh u životu. Poruka za mlade, bavite se sportom, ostavite kompjutere, svako može sebe da pronađe, ali nikada nemojte da smetnete sa uma da sve u svoje vreme prolazi sve. A nešto najvažnije, to je porodica, ostaje i tu čovek, ako tu čovek nije zadovoljan, onda nije kompletna ličnost, a ja smatram da sam, mnogo sam uspela i mnogo sam ponosna.